imamo jednu situaciju ili jednu osobu koja se loše ponaša, imamo dve osobe u njenom društvu. Jedna osoba se nervira zbog toga i reaguje na tu osobu, jedna osoba je potpuno mirna i opuštena i kaže ovo što ovaj čovjek radi nema nikakve veze sa mnom. Znači, ne radi se o tom čoveku, radi se o reakciji drugih ljudi na tog čoveka. I onda osoba koja se nervira na tog čoveka može sebi postaviti pitanje, ali zašto ja reagujem na njega uopšte? Zašto ja kontrolu mog unutrašnjeg mira zapravo prepuštam u njegove ruke? Da li ja to mogu promeniti? I onda ide vežbanje. Tu ima jedan princip koji kaže 21 put moraš sebe minimum trigerovati da ne reaguješ na tu situaciju, znači da sačekaš pre nego što reaguješ, da uključiš malo mozak i kažeš svesno neću reagovati iako me nervira, i ako izgoraš 21 put, tog momenta se taj šablon polako umiruje, poništava i ti 22. put ta osoba možda radi šta god otkriš, nećeš reagovati na nju. Znači, svesna prisutnost i svesna promena je ključ.